Božja milost nije kao ljudska. Ljudi pamte tvoje greške, Bog voli tvoje pokajanje. Ljudi te napuste kada padneš, Allah ti otvara vrata da mu se vratiš. Ljudi ne vole kad im šta tražiš, Allah te potiče da doviš i nikada mu ne dosadi. Nekada jedna dova promijeni više od 1000 planova. Kad te niko ne razumije, kad ostaneš sam sa svojim brigama, postoji onaj koji čuje i ono što ne izgovoriš. Bog čuje svaku dovu, i onu izgovorenu na glas, i onu skrivenu u suzama. Nekad odgovor dođe odmah, nekad kasnije, jer te čeka nešto bolje. Ali ni jedna iskrena dova ne bude izgubljena. Nisi sam, nikada nisi ni bio.